Besplatni pregledi organizovani su i u Sjeničkom domu zdravlja. I Sjenički dom zdravlja sprovodi veliku akciju Ministarstva zdravlja Vlade Srbije za prevenciju i rano otkrivanje najmasovnijih bolesti. Ono što možemo reći jeste da je odziv naših sugrađana dobar, da su shvatili našu poruku i da su u velikom broju zazivaju kako bi svoje zdravstveno stanje proverili i imali validne rezultate za budućnost svoje zdravstveno stanje. Doktore, je li obuhvaćena i selska populacija na Sjeničkoj prekrasnici? Obuhvaćena je celokupna opština Sjenica, znači celokupno stanovništvo opštine Sjenice može da dođe i da se pregleda bez obzira, još jedan put ponavljam, na zdravstvenu knjižicu, bitno je samo da se kažu lični podaci. Mogu da se pregledaju i oni koji nemaju zdravstvenu knjižicu? Mogu. To je upravo ono što je Ministarstvo zdravlja ovom akcijom želi da postigne, jer je mnogo građana koji nisu još platili zdravstveno osiguranje. Predviđeno je da se pored ova tri pregleda, a po rečima direktora Doma zdravlja u Sjenici, da se radi EKG i merenje krvnog pritiska za osobe koje su došle da se pregledaju.